cigarete. Ja nisam željna ni narađa ni jarma, samo gledam kako su neki prokletinja, svataš. A doće posle meni na vratanca i za cigaretu i to. Verovatno nemaju kuće šta da jedu, naranđe i jabuke, pa se zgrabili sve. Ne može se dati. Rekli su ne može se dati. Može se dati. Normalno da se može, ali smo uvek delili. Ja sam dala. Nego to je samo stvar, shvataš, gesta i kulture i vaspitanja. Naravno da možeš dati i podeliti. Nećeš trpati sve minute i pojesti sam. Bane, čestitam na pobjedi. Moram malo da tovarim. Bane! I ova će doći kod mene na red. Ja sam nekoliko puta dala ova... Kako se zove, Tanja. Isto koliko puta je dam cigaretu i besplatno i ovo i ono. Sad kad sam ja digla dževu, kad sam to rekao, onda mi nudi. Šta? Ma svaka čast, alo, ne radi se o to... Ništa, Tanja. Ne moraš ništa da mi kažeš, ono, šta, jesam ja tebi šta rekla? Pa dobro, kaži, ajde, šta? Ne, bolje, to što ti meni daješ sad naranđu, alo? Jebi se ti i naranđa! Nisi mi tražila! Šta ti meni sada daješ naranđu? Jesam ja željna naranđa, sram te bilo! Nisi mi tražila! Ma maš pre! Srbaj sebi u dupe! Ti ćeš da kažeš, ti ćeš da kažeš, rekli su! Ne može! Pa nisam ne može! Ti rekla da govorim! Ma čula sam šta si rekla, alo, nema što da kažeš nikome! Onda kažeš ne dam! Tako se kaže, to je poštenije! Kao što ja naprotim cigarete! Tako se kaže! Okej! Ološu raspali! Ti ćeš meni da donosiš...